šta ovdje piše na tabli? Izvinite, ja sam bio toliko lenj da dodam predmete. Ti si lenj od kad si se rodio. Ovo je bila dobra izjava. Idemo, 5 minus 6. Pa ako nije minus 1, onda je 1. Ok, pa playtime vidjet ćeš za ovo, znači danas igramo Baldija, tako je, znači kao što možete vidjeti tu je Baldi, idemo odmah start, znači odmah krećemo, inače danas nam je cilj da pobedimo Baldija, znači cilj nam je da ga uništimo, znači ok, tu je Baldi, ok, nemoj molim te, znači isključio sam muziku u pozadini jer me nervira jako ona muzika od Baldija, ok, idemo klikni, 4 plus 5 je 9, znači moramo da uspijemo ovo iz prve, inače ako ne uspijemo, znači ok. Uglavnom, ljudi moji, znači moramo da pobedimo Baldija, to je cilj današnjeg videa, inače ja nisam igrao Baldija jedno, dve, tri nedelje, sjećate se onog videa, to je moj najpopularniji video vezano za Granny i Baldija, znači ono, snimio sam video Granny protiv Baldija, taj video ste pokidali, tako da, dobrodošli novi video Baldija. Bit će i drugi deo Granny vs Baldi, ne znam šta bismo mogli tu raditi, možda ko bolje peva, lol, ne može to sigurno, uglavnom, 1 minus 2, koliko je to, znači 2 minus 1 je 1, i 1 minus 2 je minus 1, logično, ovo je 0, brate, Baldi, pa kakva su ti ovo pitanje, pa ja bukvalno ne znam, gore osobe od Baldija koji postavlja ovako teška pitanja, ok, sad je problem što sam ja isključio muziku i ja ne čujem gdje je Baldi, to je problem, ali mogu da ga vidim, tako da to je super, ali samo me strah da ne nađe principal ili ona playtime, to bi bilo jako loše. Ok, ali mogu, ovdje neću sigurno ulaziti, ne bi, zato što ne želim da me niko uvati. O, eno ga principal, neću pred tobom, brate, znači, ajde, brate, a ovaj principal je jako spor. Znači, treba mi 5 sati da prođe i Baldi će me ubiti odmah, ok, nadam se da neće. Znači, danas sam je cilj da pobedimo Baldija. Jer to će biti malo teži izazov, iskreno, jer ja sam isključio muziku. Da mi izazov bude još teži, ja sam isključio muziku da ne čujem gdje je Baldi, ali ja njega čak mogu i da vidim, logično. Ok, samo da nije principal za mene da me ne ubije. Ok, to je to, brate, ovaj Baldi nije normalan, matere mi. Znači, ok, to je to, lagano, idemo sada, imamo 3 od 7 notebookova, tako da fali mi još 4, znači samo još 4, ljudi moji, to je za mene samo, ali Baldiju je to puno, ok, on će mene ubiti. E, imam jedan novčić, čekaj, imam jedan novčić i sad bi ja mogao da kupim sodu, da, ljudi moji, znači, Baldi me nema šanse ubiti, sad ću ja njega ovim da ubijem, znači vidjet ćete, znači ja ću njega ovim da lagano roknem, znači sa ovom sodom kao što možete vidite, e sad, ja iskreno ne znam gdje je Baldi, ma play time, idemo sad ovako, ok, znači toliko me nerviraju, ok, evo ga, idemo sad lagano, znači moram požurti, imam ovdje dva notebooka, znači imam ovdje, ok, 7, 15, ne, 16, koliko je ovo, aj lupiću. Ovo je 16 bilo, ali nema veze. Lupio sam da Baldi još bude nervozni. Ok, dobro je, nema ga iza mene. Eno ga iza mene. E, sad Baldi dođe ovamo. Ako me... Čekat ću ga ja ovako. Znači, ja sam pametan. Tako da uglavnom, ok. Leti sad ovo. Znači, idemo još jedan. To je to. Evo Baldi. Znači, Baldi nema šanse da me ubije. Ja sam ga posprejao sodom, tako da, ok, ovo će biti lagano, znači, lagana pobjeda za mene. I ovo ne znam, Baldi. Tako da, ajde požuri, znači, ovo će biti možda čak i najbrže što sam uspio da pobedim Baldija, jer ovo, iskreno, ja mislim da ni jedan youtuber nije uspio, s naših prostora, naravno. Eno ga, Baldi. Ja sam u problemu. A imam još jedan. Imam još jednu sodu. E sad da te vidimo Baldi, znači Baldi je toliko smotan da nije ni svestan, brate, šta ga čeka, znači ja sam naoružan, brate, on ima samo onaj glupi lenjer i to je to, ok, dođu vam, evo te, nema šanse da me ubije, sad ću ja da pobegnem, ok, ovdje nema ništa, evo je playtime, znači smarač žestoki, znači žestoki smarač, iskreno mrzi me najviše na svetu, znači ko je uopšte dozvolio da igra u igricu, znači beži tamo u k, ok, neću da psujem, idemo dalje, znači moram da požurim, ako najđe Baldija, nema šanse da najđe jer je on smotan ko sajla, ok, ako inače ne pobedim, znači znate šta je fazon, znači ovaj video se završava ako ne pobedim Baldija, joj brate, znači ubiću je, ubiću je od batina sad, znači ubiću je,
Ajde, beži, molim te, znači, sad ću majke mi da polupam nešto. Ne zanima me ni onaj glupi mrtvi principal, ni ova glupa playtime, znači sad bi sve ovde lagano disovo, okej. Okay. Idemo ovde, okej. Okay. 5 od 7, molim te, znači imamo 6, 12 i ovo je 0. Zato što Baldi je jedna velika 0. Tako da imamo 6 od 7, koliko sam ja dobar zapravo. Playtime vidjet ćeš za ovo, znači idemo. Okay. Idemo sad ovako, znači. Inače, ovo će biti jedan duži video. Okej. Okay. Inače, mene nikad u životu nije išla matematika, tako da ne znam zašto ja igram ovu igricu, ali dobro. Inače, Roblox ne mogu da igram zato što uvijek mi se prekine snimanje kad igram Roblox, neku igricu u Robloxu. Danas mi se to desilo, ali pre nije, ne znam zašto. Juče sam izbacio video Roblox, ali danas je sreda, ono 10. juli, izbacio sam video Baldija. Umjesto lepo petak 13. da izbacim ono Baldija, te neke glupe horror igrice, tako da, okej. Okay. Inače, ako ja budem ovako, znači, ja sam hiperaktivan, znači, znate pod kojim sam ja hajpom? Ne možete vi to verovati, znači, ako želi da budeš pod hajpom, ok, zamalo da pogrešim, ovo je 11 i ovo ne znam koliko je Baldi. Znači, ok, video se nije završio, naravno, kao što ste mogli da vidite, znači, falila mi je samo jedna sveska. Znači, samo jedna sveska mi falila od 7, znači 6 od 7 sam imao, tako da, evo, ne, principal me uvatio. E, glupi principal. Ja ne mogu da verujem, znači, okej. Okay. I Baldi, okej. Okay. Znači, a zašto, brate, ovo radiš? Znači, zašto ovo radiš? Pa to ti nije trebalo, principale. Ovo je treći put da igram Baldija i ako, znači, ovo je posljednji put i ako ovog puta izgubim u Baldiju, onda završam ovaj video i moram da uradim na kraju videa nešto što ćete vidjeti. Znači, reći vam na kraju videa što moram da uradim. Znači, morat ćete lajkovati ovaj video i subscribeovati se i share. Tako da, ok, minus 4, minus 6 i 11. Inače, ja nisam neki ljubitelj Baldi, ali čisto onako, sinula mi ideja da igram Baldija, pošto nisam igrao onako samu igricu Baldija, ima godinu dana, brate. Ono kad sam instalirao hack za Baldija, ok, gde je Baldi? Ok. Nisam mislio da zezam Baldi uopšte, ali ok, idemo. Šta ovdje piše na tabli? Izvinite, ja sam bio toliko lenj da dodam predmete. Pa šta, ti si lenj od kad si se rodio. Tako da, ok, ovo je bila dobra izjava. Idemo, 5 minus 6. Pa, ako nije minus 1, onda je 1. Lol. Minus 2. 25. To je to, lagano. Znači, lagano rešavam. Vidite, brata, znači on se iznervirao. Tako da... okej. Okay. Eno ga, Baldi. Iš. Aj sad ću ovog puta da idem suprotnim smerom. Neću uvek desno. Znači, sad idem levo. Gde onaj sip sip? Okej. Okay. Okej. Okay. Inače, ne znam, ali... imam sve neki osjećaj da me Baldi prati. To nije dobro. To nije dobro. Ovo će biti malo duži video nego uobičajeno što snimam. Ja uobičajeno snimam ono kratak klip do 10 minuta maksimalno. Ovo će biti preko 10, možda čak i 20 minuta. Nema šanse 20. Nema šanse da izdržim toliko uopšte da igram Baldija. Znači, ko može izdržati toliko da igra Baldija, čovječ? Pa, možda ja, okej. Okay. Ovo ne znam, Baldi. Znači, evo, rešio sam 3 od 7 notebookova. I to je to. Inače, danas je sreda kad snimam ovaj video, ne znam da li da danas izbacim ovaj video Baldija ili neki drugi dan, ali vidjet ćemo, znači, okej. Okay. Ljudi, znači, možda danas izađu dva videa u jednom danu, znači danas. Pošto danas sam mislio da snimim live, ali iskreno ne da mi se da snimim live. Znači, mislio sam danas da snimim live, evo, znači, ozbiljno, znači, ozbiljno vam kažem, tako da, iskreno nije mi se dalo. Ok, ovo je 13, ovo je 10, ovo je 5. Ok, Baldi. Baldi je stara igra, znači znam, ono, nisam ga igrao dugo i to, tako da. Ok, evo ga, Baldi. 4 od 7, znate šta je fora? Fali mi još 3 knjige. Ako ja ovo sad uspijem da pređem, znači, ovo je zadnji put da igram,
I ako me Baldi ubije, završavam ovaj video. Znači, ovo je još jedan put da igram sad ovo. To je to, znači, Ja Playtime još uvijek nisam video u životu. Brate, Playtime je crkla, brate. Ja ne mogu da veru. Ne! A ja sam, majke mi, nisam normalan. Vidite, Baldi je iza mene. Ja, majke mi, nisam normalan. Evo, verujte. Okej. Okay. Ali znate šta? Znate šta ću sad da uradim? Pazite sad ovo. Evo ga, Baldi. Baldi, nisi zadugo, Baldi. Okej, okay, uzmi ovo. To je to. Idemo sad ovde. Znači, sad ću kroz ovaj tunelić, razumete, 4 od 7. Vidite kako sam ja pametan. Okej. Okay. Ovaj mi nije trebao. Okej, okay, beži. Baldi je brz, tako da možda... Evo, ovde imam nešto. Moram da vidim... gde je Baldi? 5% baterije na telefonu, ostalo mi. Okej, okay, ovo je malo creepy. Znači, ovaj sweep nije normalan. Ja iskreno sad sam izgubio Baldija. Okej, okay, evo je ovde zelena knjiga. Tako da, ovo će biti peta zelena knjiga. Idemo, ovo je nula, zato što Baldi je velika nula. Okej, okay, idemo lagano sad. To je to. Imam 5 od 7 notebookova, tako da... Beži. Okej, okay. Nema Baldija. Gde je Baldi? Ja iskreno njega ne očekujem nigde. Tako da, ako mi izlete ispred face, to će biti jako loše. Znači, bit će mnogo creepy na maks, ali ja idem ovim putem. Zašto? Aj. Okej. Ne. Pa Playtime, zašto mi ovo radiš? E, ovo, sad završam ovaj video, znači, za stvarno sad završam ovaj video i šta moram da uradim sada, kad sam završio ovaj video, znači, moram sada da... Znate šta, moram sada da vam otkrijem... Ne, sad ću da vam kažem nešto unapred šta ja snimam, znači, pred kraja ovog videa ću vam reći unapred šta snimam. Sutra očekujte video... Robloxa, znači sutra ću snimiti jednu igricu Robloxa, verovali vi ili ne, to će biti možda Adopt Me ili Brokeven, pogađajte nešto, ta dva će biti Adopt Me ili Brokeven, znači prva epizoda Adopt Me-a ili neka 12. 13. epizoda Brokevena. Tako da, Baldi, reci ti ljudima koliko da ostave lajkova, evo sad ti reci. 50, a nemoj toliko, evo, svi ste čuli, ostavite 50 lajkova za Baldija. I za mene 15 lajkova, znači to je minus 15, što znači 35 lajkova na ovom video i radimo nastavak Baldija, tako da i subscribe na moj kanal. Tako da, eto ljudima, uglavnom, ništa, sad završamo ovaj video. Klikte gore da pogledate ovaj prošli video i ovdje da subscribe na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!